Evo, nastavljamo jutarnji program, dragi gledalci. Gospodin Robert Čoban i ja smo domaćini ovog jutra. U ponedeljak se vraća gospodin Marić u velikom stilu. Do tada da vam predstavim i našu narednu gošću, Dubravka Negre, direktorka Evropske investicione banke za Zapadni Balkan. Dobro jutro vam želim i dobro nam došli. Krenit ćemo sa pričom o obnovi Kliničkog centra Srbije. Potpisani su ugovori. Šta se obnavlja, u kom roku? Pa, to je projekat na kojim mi već dugi niz godina radimo sa partnerima u Vladi Srbije, resornim ministarstvom. Da, nedavno su potpisani ugovori za izgradnju nove kule, znači koja je zapravo započeta još 1974. godine, koja će se, nadamo se, u naredne 4 godine i završiti. Zapravo, ceo kompleks treba da se rehabilituje, renovira, da se novi tehnički blok napravi, da se stvore nove operacione sale, operacioni blokovi, da se pristup obezbedi kliničkom centru koji treba da bude bolji, funkcionalniji, da ima više parking mesta, da se stvori novi urgentni centar koji treba da bolje funkcioniše, da se jednostavno celokupna zdravstvena usluga građanima Beograda i Srbije poboljša. Klinički centar u Beogradu je nešto gde gravitira cela Srbija. Završen je klinički centar u Nišu i možemo da vidimo koliko je to jedna lepa, velika bolnica, moderna, savremena i nadamo se da će tako biti u Beogradu. Osim Beograda i Niša imali ste još, čini mi se, u nekim mestima Srbije, u Kuli ili negdje? Pa, u Vojvodini zapravo se planira izgradnja novog kliničkog centra u Novom Sadu, znači Klinički centar Vojvodine. Takođe, po lokalnim samoupravama, kroz projekat Ministarstva privrede, dosta se ulaže u sektor zdravstva. U Kuli je, kao što ste pomenuli, treba da se otvori novi zdravstveni centar. To je centar primarne zdravstvene zaštite koji će na lokalu omogućiti ljudima takođe bolju zdravstvenu uslugu, znači primarnu zdravstvenu uslugu, da bi se i rasteretile donekle bolnice. Znači, tu se radi o poboljšanju pedijatrijskih usluga, radioloških usluga i uopšte laboratorijskih analiza. Znači, nešto što će, da kažem, građanima malih mesta omogućiti da imaju bolji pristup zdravstvene zaštite. Ovo za Novi Sad, pošto dolazim iz Novog Sada, verujem da će zanimati i Novosađane i ljude iz okoline. Reč je o novom ili o rekonstrukciji starog? Pa, radi se jednostavno sveobuhvatna, da kažem, rehabilitacija Kliničkog centra Vojvodine i to je projekat koji je završen što se tiče tehničke dokumentacije i radi se na pripremi javne nabavke, znači nešto što se... I vi ćete biti involvirani, je li tako? Da, Evropska investiciona banka finansira sva 4 planirana, znači finansiranje sva 4 klinička centra. Kao što sam rekla, Niš je završen, Beograd počinje, Novi Sad je na redu, ali i klinički centar u Kragujevcu. Pričamo često u jutarnjem programu sa stručnjacima iz kliničkog centra u Nišu. Beograd jeste naš centar, ali jako je bilo bitno obnoviti taj klinički centar u Nišu zbog svih stanovnika sa juga Srbije, pogotovo zbog nekih problematičnih situacija kada je pola sata i 2,5 sata nekom se spase život za to kratko vreme koje je sada, zahvaljujući obnovljenom kliničkom centru u Nišu, izvodljivo da se reše situacije. Pa, naravno, to je i bio cilj uopšte projekta modernizacije i izgradnje 4 klinička centra u Srbiji, da se apsolutno sva 4 univerzitetska grada u Srbiji osposobe sa modernim klinikama i bolnicama. Zato što su to univerzitetske bolnice i zato što su one apsolutno povezane i sa istraživačkim bazama, naučnim, akademskim. Studenti, da kažem, se tu obučavaju i to je nešto što ima dodatnu još veću vrednost. Ono što smo videli i nedavno nakon otvaranja kliničkog centra u Nišu i u Bilasku nedavnom, to je da zaista pacijenti imaju jednu modernu uslugu sa opremom. Znači, ne samo da se infrastruktura, da kažem, izgradila, nego se i nabavila nova oprema. To je projekat koji finansira, znači, EIB zajedno sa Vladom Republike Srbije. Gde se završava vaš nadzor u tom smislu? Vrlo često kod nas kažu ljudi nešto se isfinansira, pomogne Evropska unija, Evropska investiciona banka, ne znam, Japan, Sjedinjene Američke Države i onda mi to zapustimo s nekim nemarom. Kako je rešenje za tu vrstu problema u ovakvim okolnostima?
Pa mislim da svi projekti u koje se kapitalno ulaže treba da se i kapitalno održavaju. Ono što mi vidimo kroz finansiranje projekata u ovoj zemlji, ali i u okolnim zemljama i srednje i istočne Evrope, to je da kapitalnih održavanja nije bilo. Znači, mi kad pričamo o ulaganjima u puteve, postoje ugovorne obaveze, kada radimo sa državom, da se svaki projekat u koji je uloženo za novu izgradnju ili za neku veliku rehabilitaciju, da se on nastavi godinama, da se održava u onoj meri u kojoj to iziskuje. Nažalost, evo imali smo ovaj tragičan primer baš iz Evropske unije od pre nekoliko dana iz Djenove, gde očigledno to održavanje nije se desilo. Pa, sva ta održavanja iziskuju novac, iziskuju vreme, iziskuju da neko prepozna da je neophodno da se ulaže u takva... To su ipak kapitalni izdaci koji se rade svakih 5-10 godina i koji moraju da se planiraju, znajući da se budžeti država planiraju na godinu ili dve, a ne na malo duži rok. To je nešto što onda, nažalost, dovede do ovako... Ali čitali smo neke izjave da je delovalo još na početku da je nesigurno, da je nesiguran. Sad šta to znači? Zašto se onda nije proveravalo? Pa to znači da su verovatno eksperti davali neke indikacije da treba ulagati, da treba nešto menjati, ali to je sad stvar svake administracije koliko može da predupredi nešto. Ono što mi kao institucija zahtevamo od naših partnera, to je da, a i naravno i sve, da kažem, donacije i koje dolaze iz Evropske unije, zahtevaju da se posle i investicije adekvatno održavaju. Naravno, gde se završava naš, mi smo tu, da kažem, da nadgledamo da se projekat dobro realizuje, a onda, naravno, da postoji obaveza da se oni i adekvatno održavaju. Pomenuli smo puteve, autoput mira, vrlo često se pominje, pravi se paralela sa onim autoputom Bratstva jedinstva, tako gde to, recimo, moram priznati da nisam znao da je takođe Evropska investicijna banka učestvovala u njegovoj izgradnji. Šta imamo novo vezano za autoput mira? I odakle, koje su njegove tačke? Pa, eto to, da kažem, naše učešće i prisutnost ovde od daleke 77. i govori o tome da smo tu da ostanemo i da, pogotovo i u ovom, naravno, procesu kada Republika Srbija pregovara za članstvo, da se, da kažem, naše aktivnosti intenziviraju. Autoput koji treba da spoji Srbiju preko Kosova sa Albanijom je nešto na čemu se radi. Priprema se radi još od 2015. godine. Dosta je bespovratnih sredstava otišlo za pripremu projekta koja traje, koja ima svoju i cenu visoku. 10 miliona za pripremu je do sada već, da kažem, odobreno. I nešto na čemu treba da počne da se radi naredne godine kada se projekat tehnički završi. Pričamo o prvoj fazi koja treba da spoji Niš nekih 35 km južno od Niša prema administrativnom prelazu i treba da jednostavno rastereti saobraćaj u tom delu Srbije, ali i da potpomogne ekonomski razvoj, da mogu da cirkulišu bolje i ljudi i dobra i da se jednostavno i neki proizvodi koji se proizvode u tem delu Srbije da mogu lakše da se izvezu i da se prevezu na druge delove. Nedavno ste imali proslavu 60 godina Evropske investicijne banke u prostoru Jugoslovenske kinoteke, koji je, znamo, već nekoliko godina obnovljen i jako lepo izgleda. Isto tako nismo znali da ste upravo i taj prostor vi obnovili. Pa recite, znači nisu samo stvari gde je čista ekonomija u pitanju kao što je infrastruktura ili zdravstvo ili pravosuđe, nego i kultura na neki način. Mi smo finansirali dobar deo tih projekata, a da kažem, partneri u ovoj zemlji su zaduženi i oni su izneli donekle sve te projekte i dobrim delom ih i realizovali, poput kinoteke. Ulaganje u kulturnu baštinu je nešto što svaka država prepozna u određenom momentu kao prioritet. Naravno, u ovoj zemlji je bilo puno prioriteta, kao što smo rekli, od transportne infrastrukture, došlo je i zdravstvo na red. Kultura je nešto što je prepoznato i u što se ulaže. Nedavno, odnosno ove godine, treba pri kraju godine da se otvori novi legat u Kragujevcu, novi kulturni centar, poznat u Srpskom Vajaru, koji jednostavno treba da pomogne i da se ljudi, da kažem, kulturno uzdignu i da jednostavno promoviše kulturu u svom najboljem svetlu,
a ima dosta toga što Srbija može na tom planu da pomoći. Mi smo jutros ugostili i gospodina Zorana Đorđevića, ministra za rad, zapošljavanje i boračka socijalna pitanja i pričali smo o tome kako svi radimo na tome da mladi, naročito stručnjaci, naučnici, ostanu ovde, da ne odu u inostranstvo ili ako odu na školovanje se vrate. Pa bih voljela da pomenemo i Kragujevac, je li tako? U planu je izgradnja stanova za mlade naučnike. Da, Kragujevac kao univerzitetski grad je takođe prepoznat od strane vlade Republike Srbije još pre par godina da treba da se ulaže u njega i da se mladi ljudi pokušaju da se zadrže, da im se stvore dobri uslovi za život i za rad. Centar izvrsnosti pri Univerzitetu u Kragujevcu se takođe završava kao i stanovi za mlade naučnike koji treba da kažem, eto, da daju i da pomognu mladima, da ih motivišu da ostanu ovde ili da se vrate. To je projekat ulaganja u institucije istraživanja i razvoja, znači u univerzitete, kako u Beogradu, tako i u Kragujevcu, odnosno pri Univerzitetu u Kragujevcu, u Novom Sadu takođe. Naučno-tehnološki park se završava. To su, da kažem, sve projekti u kojima je naša institucija uključena, opet kažem, zajedno sa našim partnerima koji su noseći u realizaciji svih tih investicija. I zanimljivi su i projekti u pravosuđu? Pa pravosuđe je, da kažem, bitan sektor i u procesu pregovora za članstvo, odnosno pristupanje Srbije Evropskoj uniji i kao takvo neophodno je ulagati u povećanje efikasnosti pravosuđa, pravosudnih organa. Infrastruktura samim tim treba da se poboljšava. Palata pravde u Beogradu je trenutno u fazi rekonstrukcije posle 40 godina. Opet, da kažem, neadekvatno kapitalnog održavanja. To je naravno nešto što je prepoznato. Zgrada u Katanićevoj ulici je takođe završena, radi, funkcioniše i u planu je takođe i proširenje specijalnog suda u Ustaničkoj ulici. Opet sve u cilju da se poveća efikasnost sudova, da se smanjuju sudski procesi. Sa vaše strane vi se bavite samo, da kažem, tim nekim uslovima u kojima će pravosuđe raditi, u smislu zgrada i toga. Ne bavite se nekim stvarima vezanim za pravosuđe, jer vrlo često još od one neuspešne reforme pravosuđa pa do danas svih ovih nekih stvari koje se dešava, uvek ljudi upiru prstom u pravosuđe kao u neku kočnicu mnogih stvari i pretpostavljam da je vrlo bitno i u kakvim uslovima oni rade. Da, pa sa naše strane da, reforma pravosuđa je nešto što je deo, da kažem, pregovaračkog procesa i to je sa te strane mi kao institucija koja prati politiku Evropske unije smo tu da pomognemo pre svega da kažem, infrastrukturno osnaživanje institucija, a u ovom slučaju da se uslovi za rad pravosudnih organa poboljšaju da bi oni bili efikasniji, da bi onda i ukupna reforma, da kažem, mogla da bude delotvornija. Mnogo hvala što ste bili gošće našeg jutarnjeg programa. Hvala vam na pozivu.